gledaju. E, a na sekret, kad sam kod tek pogleda i to, koliko ti malo fali, recimo, ja sam ti pročito podatak, kad nego gledaš 10 sekundi, sad ću nadam izgledati ljudi da se nekako. Kad nego 10 sekundi gledaš, evo, ja sam tebe, ti smo šli. Spuno mi ta. A dobro, nisam rekao koja je taj borla. I sad gledaš nekoga, ako bi gledaš 10 sekundi, bez priče, znači da će ga, ili nema ti lupit, potrebno. Ne, to nisam prošao. Znači, mogu ti malo fali, ne. Znači, ako nego gledaš ovako, 10 sekundi, to znači da ćeš lupit. Ali ovako, da se samo oprviš. Zna se što slijedi. I ima isto ovaj. Ovo sad, ovo je naš 7 novembar, ovako meni isto. Ovaj tu mlađi od mene već ima bladu sunce pijede. Odbio se kad je došao ovaj. Kod mene svi čosari je, preko tata što ti mene pravio i izdo mene, razumiješ, niko nema dva. Jedino od ko se prikržava to noše i nomer i baba. Moja baka, ona dlakava, bože mili, je, toliko je dlakava, mi je ne zovem baka, nego čubaka. Baš je ono, rutava je. Jer za kraj, ako se za Martinje, čestita Martinima, onda bi se za Kolinje prvo čestit Kolindama. To je to ne.